Televizija Pink je i ovog vikenda dominirala medijskim nebom Srbije. U petak je sa udelom od 23% bila bolja kako od javnog servisa, tako i od drugih komercijalnih emitera. Najgledaniji programi su bili serija Mala nevesta, finalno veče Grand festivala, čije je proglašenje pobednika pratio skoro svaki drugi gledalac, serija Ljubav i osveta i Nacionalni dnevnik, koji je najgledanija informativna forma svih komercijalnih televizija. U subotu je razlika između Pinka i komercijalnih emitera bila još veća. Pink je imao udeo od 20%, televizija PST 13%, a B92 8%. U top 10 najgledanijih emisija čak polovina je emitovana na Pinku, i to 48 sati svadba, Bračni sudija, Kursadžije, Nacionalni dnevnik i Magazin In. I konačno, u nedelju Pink je potpuno porazio konkurenciju. Sa udelom od 22% naš program je imao više nego duplo bolji rezultat od televizije PST. Najgledanija emisija svih televizija bio je Trenutak istine. Odmah iza nje vrhunsku gledanost je imao Paparaco lov. Slede U ringu, Nedeljno popodne kod Lekiš i Nacionalni dnevnik. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.